Nas bombarduju idejama da će ukoliko dođe do promene nastati propast sveta. Ima li veće laži od toga? Cela parlamentarna demokratija koju smo i mi izabrali bazira se na tome da u nekim uzastopnim periodima, ponekad regularno, ponekad neregularno, se održavaju izbori, gde građanin ima puno pravo da ako je zadovoljan ponovo glasa za one za koje je glasao, ako nije, ih promeni. Prema tome, jedino što je stalno u parlamentarnom sistemu je mogućnost promene. I nema nikakvog razloga da zbog jedne promene nastane kataklizma. I to je, čini mi se, suština koju bih ja danas želeo da podelim sa vama. Zanimljivo je da jedna od najintenzivnijih kampanja vode zapravo ljudi ili osoba koja na tim izborima senzu striktno ne učestvuje. Danas i juče stižu određene podrške koje gotovo da vređuju inteligenciju i koje kažu da se podržava borba za suverenitet i teritorijalni integritet Srbije, za nastavak odbrane, kao da će neko da rasprodaje ovu Srbiju, kao da mi imamo Srbije na višak. Ali o kome se tu govori? To nije stranka. Slažete se nečim ili podržavate nekog drugog zbog bilo kog detalja na koje vi imate pravo, tog trenutka eventualno postajete neprijatelji države. Ne, naprotiv. Šansa vašeg glasa, mog glasa, je da promenimo ono što smatramo da može biti bolje i da država u kojoj živimo bude bolja. Prema tome, straha ne sme da bude.